Dobrodošli u još jednu emisiju Jet Set Top 5. Moja današnja gošća je neko ko je bio pod budnim okom javnosti pa nekoliko godina u reality show programu. Imali ste prilike da gledate nju u raznoraznim situacijama. Kako se smeje, kako plače, kako fizički se obračunava sa svojim partnerom, ali njen partner ovog puta nije sa njom, nego je u realityu zadruga. Odmah znate da je reč o Ivanu Marinkoviću, a moja današnja gošća je Jelena Ilić, koja će sa mnom govoriti o apsolutno svim mogućim i aktuelnim temama koje se dešavaju trenutno u zadruzi. Jeco, dobro mi došla. Bolje te našla, tako se kaže. Da, tako se kaže. Jesi dobro? Odlično. Tako i izgledaš, nekako si puna energije, nasmejana. Pa da. U životu ti ništa ne fali osim jedne stvari, jel' tako? Da li je to stvar? Pa, tako ćemo da kažemo. A jeste, da, osim jedne osobe. Osim jedne osobe, da. Pa jeste, ne, dobro sam, baš me često pitaju. Sada sam razgovarala sa jednom drugaricom, ona me pita kao, pa kako ti, jel' ti teško bez Ivana? Ja kažem, pa da imate šta tu teško, znaš, nismo mi zajedno od juče i nije to sad nešto... neka sveža veza i nismo baš ni deca, to je ponajmanje, tako da nije mi teško, dobro se osjećam, imam dosta obaveza i nemam vremena baš da razmišljam o tako nekim, da imam neke crne misli ili nešto, da budem negativna, onako lepo i dalje živim isto kao do sada, samo što on nije kod kuće trenutno, ali proći će tih par meseci. Ti si neko ko je... neko vreme, nekoliko godina bio pod budnim okom kamera, javnosti, svi smo znali šta se dešava u realityju, kako vi živite, kako funkcionišete, kako ti Ivan zapravo funkcionišete. Da. I bilo je tu i uspona i padova i svega smo imali prilike da gledamo. Ono što je najviše, sad moj uvod je možda malo i predugačak, ali moram tako da krenem, ono što smo svi primetili i znali da Ivan imao jako veliki problem sa alkoholom. Ivan se tog problema rešio. Koliko je taj problem on rešio uz pomoć tebe? Koliko si ti zapravo bila pokretač cele te priče? Kako je teklo to da on više ne konzumira alkohol? Da li ste imali neke probleme? Da li ste imali posete nekim medicinskim osobljem, razgovore ili znaš sve već kako ide? Da. Pa evo, to su me već pitali, pošto je on već, nešto sam ispratila, bukvalno u prvih par dana učešće već malo nešto pričao o tome, ali situacija je bila ovakva, obzirom na to dugogodišnje konzumiranje alkohola i svega, obzirom da nije imao neke posledice po zdravlje i nešto što mu je zaista škodilo osim njegovog učešća u realityju, dobro i moga, ali sada mislim na njega, koje je vrlo često ga stavljalo u neke situacije, to je on sam sebe, koje su mu kasnije dosta pravile probleme u životu i u odnosima sa najbližima, ne samo sa mnom. U nekom momentu prošle godine smo bili normalni učesnici u saobraćaju, tako da kažem, Ivan je vozio, ja sam bila na suvozačevom mestu i imali smo mali peh, zaustavila nas je policija, ništa se nije desilo, hvala Bogu, dakle, niko nije povređen, nije došao do nekakvog udesa i tako dalje. Međutim, Ivan, ja nisam znala, je pre toga konzumirao alkohol kod kuće. Nisam uopšte bila u toku, jer posle toliko godina više nisam mogla nekako ni da prepoznam kod njega, ukoliko je popio malo, on ponašao se potpuno normalno, kao da nije konzumirao alkohol. Zaustavila nas je policija, Ivan je, boga mi, imao dosta promila alkohola u krvi. Ja sam onako bila u šoku. Mislim, sva sreća, bili smo tu u gradu, znači ništa daleko, nismo bili van grada ili nešto slično. Ništa, policija me je samo obavestila da će morati da ode na trežnjenje. I to mu je, ja mislim, možda tek drugi put u životu. Pazi, za tolike godine konzumiranja alkohola, Ivan je imao više sreće nego pameti, to je sigurno. Nije imao trajnije posledice i nije pravio veće greške. Čekaj, zanimljamo me, kako je, jel ti pripričao kako je izgledalo to trežnje? Je li on bio u zatvoru? Jo, da. Jo, to me zanima. Pa to je sada komično, a tada i nije bilo baš. Zato što oni su njega, da kažem, priveli na trežnjenje i oni su nama rekli on će biti u toj i toj policijskoj stanici, a nakon nekog vremena, kada je još uvek imao mobilni telefon kod sebe, on mi je javio, zapravo ja idem u drugu stanicu koja je bliže našoj kući, i ja kao, pa dobro, okej. Policajac koji je bio u momentu kada nas je zaustavio, on mi je rekao,
znate, gospođe, on će možda nekih 6 do 12 sati ležati. Ja kažem, baš lepo. Kao, ali dobro, nije toliko strašno, mislim da će proći sa 6, ako neko odluči. On je na kraju odležao nekih malo manje od 12 sati, nakon izlaska iz te ćelije ili kako to već iz... To je zapravo neka samica, on mi je objasnio da je bio na nekom tvrdom, nekoj tvrdoj podlozi, da je na tome ležao, da se probudio, da ga je svaka kosa na telu bolela, da je u tom momentu, da mu je ta došla u glavu kao, Bože, moguće da ovo sve zbog alkohola, da su bili moljci, da ga je sve svrbelo, da je bilo prljavo, da su mu uzeli pertle. Inače, posle par dana je hteo da obuje patike koje je nosio u tom momentu i shvatio da nema pertli, da su mu ostale u stanici. A ti je rekla zbog čega su mu uzeli? Tamo ti oduzimaju, koliko sam ja shvatila, pertle, da ne daj Bože ne poželiš sebi da naudiš. Naudiš. Tako, kao u zatvoru, ja kapiram da to isto. I shvatite posle da par dana da ne može dobiti te patike, ali nemamo pertle, ja kažem, dobro, kupit ćemo pertle. Tako da, bukvalno izašao je sa tog trežnjenja i on je bio sav usplahi jer njemu je bilo zanimljivo tamo zapravo, osim što se ukočio, što ga je sve bolelo. Bilo mu je čak i smešno i zabavno, meni nije bilo ništa zabavno ni smešno, zaista, jer znaš, nije baš da. Prijatno. Imamo odnos Jelene Golubović. Ja. Bila si sa njom, živela si sa njom, ja. Znaš kako funkcioniše, mm-hmm. Znaš kako su funkcionisali u prethodnom realitiju, a kako funkcionišu i sad. Znam. Pa uvek je isto, dakle kod njih postoji zatišje i pred buru i zatišje totalno. I sada vidim da su u nekoj mirnoj fazi, jer ja mislim da Jelena Golubović je tip osobe i tip učesnika koji kada je ti peckaš ili ti napadaš i govoriš stvari koje njoj ne odgovaraju, ne dopadaju se, ona ti uzvraća. Od prilike kada je ne diraš, nije baš tip osobe koja će te mm-hmm. nešto čačkati, ali ne voli kada joj kažeš nešto što ne treba, a svakako ne voli da joj govoriš istinu, zaista, to većina ne voli ljudi. Ono surovo što imaš da kažeš o njima. Ova Jelena nekako baš se umirila, meni je žao, iskreno. Ne mogu da verujem da Jelena Golubović sedi za stolom i ne radi ništa. I ne radi ništa. I jako malo priča i bukvalno, čak bar da čuješ njeno mišljenje o drugima, jako retko, postala je neka, kao da je čistačica tamo, bukvalno vidiš je samo ono kako prolazi kroz kuću. A ja sam nje navikla, ona je tip osobe koja ustaje minut pred emisiju, ne umiva se, mislim moram to da kažem, ne pere zube, u pidžami i spavačici, bez brusa, to se podrazumeva, ona to ne nosi. Ona ima najsavršenije grudi na svetu, njoj to ne treba. I Jelena takva uvek dolazi u emisiju, ništa ne zanima. Sada je emisija. Ja sada dolazim, da li je to spavačica, to nije bitno. Mislim da je i tamo takva, ali ipak to je drugačije malo format i... Ali sad, kako ona kaže, show must go on. Show must go on. Šta misliš, kako će se odvijati situacija u zadruzi kada bude ušla Miljana? Ja znam, to me svi pitaju. Siguran sam da ste to pominjali međusobno, da će se naći u takvoj situaciji. Šta si mu ti rekla? Pa iskreno, ja sam samo ovako, uopšte nismo pominjali kao određene situacije, čak i tu sa njom, u smislu, jao, kao kad uđe Miljana. Nego je sve ono bilo, pa dobro, svaka kući će i kulići, to se zna, to se očekuje, pa kao dobro. Ivan je, i uvek kada ga pitaju, I ranije kad su ga pitali kao, pa da li bi ušao u zadrugu kada bi te pozvali, on je govorio da. A onda na pitanje kao, pa šta ćeš da radiš, kao Miljana je uvek tamo, znaš. Ivan je uvek govorio, pa dobro, znaš, mogu ja da izađem na kraj sa njom, mogu sa svakim. Znači, smatraš da će biti okej situacija? Da. Mislim, pitam te da li misliš da može dobije, pošto mu je Maja rekla da mu želi štiklu u glavu kao Zola što je dobio. A stvarno mu to rekao? Da. Pa dobro, može da, mene to ne bi ništa začudilo, to je vrlo moguće. Jer obzirom na to, na njene reakcije, od ranije... Da je spremna na sve. Pa ja očekujem tako nešto, možda i nešto gore od toga, zato što prosto takva je bila sada sa Zolom, to sam videla u poslednjoj sezoni, jer ranije nisam mogla da pratim reality i znam da baš da ga je povredilo ozbiljno, bila je diskvalifikovana.
Ja malo manje razmišljam o tome, više onako, pošto me još neko pitao, gledam u globalu, nakon svega što se desilo toj porodici, konkretno njoj, sa njenim zdravljem, ja mislim da oni, ako žele jedni drugima dobro u tom, ja sad zvučim kao neki savjetodavac ili ne znam šta, ali oni zaista kao porodica bi trebalo jedni drugima da žele dobro i da ne dovode jedni drugi u takve situacije. Znamo da će ona ući, ali sada ne zbog Ivana, nego inače da sam na mjestu njenih roditelja ili prijatelja, posavetovala bi je da zbog tog zdravlja malo odmori. Mm-hmm, bar koji mjesec. Ja sam pričao, imala sam priliku da razgovaram sa Miljanom, i ona mi je rekla da, prepričala mi situaciju kako je izgledao susret Ivana i Željka, kada je Ivan otišao da. U Niš. Sada ja posljednji put. Jeste. Mm-hmm. Ja sam siguran da i tebi i Ivan pa ispričao šta se desilo. Ona je meni rekla da je on sedeo u dnevnoj sobi sa Sinišom i gledao televizor, da Željka nije ni pogledao. Pa ovako, mislim, ja nisam bila tu. Mene Ivan ne bi lagao za takve stvari, mislim, pogotovo ne bi mene lagao za bilo koju stvar. Situacija je takva da su oni, sad zašto je ona baš tebi to tako rekla i tako predstavila medijima? Zato što su oni bukvalno žive za medije, čitava porodica. I svaki njihov, čak i pokušaj razgovora telefonom i dogovora oko eventualnog viđenja je prolazio tako što je ona brže bolje screenshotovala svako dopisivanje i slala novinarama. To radi besomučno. Ja ne znam, oni su svi nekako opsednuti medijima. Ako nisu u realitiju, pa šta, zvaću Gorana. Što bi Goran odbio da piše o Miljani Kulić? Ne bi, nije lud, mislim. Realno, da, to donosi ti ili ti tiraš štampanim medijima ili konkretno vama na portalu Čitanost, pa naravno. Ali najlakše je to raditi. Zašto to radiš? Ajde, probaj na momena da budeš normalan, da bi opet on sa tim svojim sinom probao da uspostavi bliži odnos. Mm-hmm, ja znam da želi. I ja sam bila jako stroga prema njemu, u smislu govorila sam stalno, ajde potrudi se malo više, ajde da vidimo, ne ja, nego ajde probaj, ajde zovi Sinišu. Svaki poziv upućen Siniši je bio, da, sve super, da, Ivane, nema problema, da bi nakon toga Siniša jedva čekao da iskomunicira sa nekim novinarom, nije bitno sa kojim, i rekao, da, zvao me Ivan Periković, eto tako on mene pozove i pita kao da vidi dete, znaš šta, neću ja da on nama kao sutradan, kad bude ostao bez dinara, kao traži 500 evra na kontu toga što je otac našeg unučeta. Ja sam bila frapirana da se i on, čovjek, bavi takvim stvarima. I sada ja negde, kako sa takvim ljudima uopšte uspostaviti nekakav odnos? Kako komunicirati normalno kao ti i ja, na primjer, preko poruka? Može to. Ne znam, željni su nekakve pažnje, ne rade dobro sebi, definitivno, ne rade dobro ni tom detetu. Ja bih voljela, ja sam uvek govorila, to dete može da dođe u našu kuću kad god postoji prilika i kad god može, kad god želi, ne to dete, nego njegovi roditelji, pošto oni su roditelji. Uvek može da ostane ovdje mjesec dana ako želi, može da boravi sa ocem koliko god želi, jer nisam ja ta koja to određuje, baš naprotiv, bilo bi mi jako drago. Svi smo prenosili žustu svađu tebe i Ivana, ono što je bilo, svašta da, nešto. Da. Niko se nije oglašavao od vas dvoje, vi ste na Instagramu objavili, sve je u redu, između nas je sve super. Između nas je uvijek sve super. Znači, nikada nije super. Jel nakon toga, jel posle bila neka veća svađa? Se dešava nešto, a da komšije ne znaju za to? Veruj mi, kod nas i najmanja svađa je uvijek bila propraćena komšijski. Komšijski, da. I svaki naš problem takve vrste je dolazio od ljudi, pošto smo ranije živjeli u iznajmljenom stanu, nekako imala sam utisak da ljudi ne vole reality učesnike. Gledaoci realitija te obožavaju, uvek žele da pričaju sa tobom. Druga većina ljudi ne podnosi tvoje prisustvo. Šta ovaj, ko je ovaj, čime on zaslužio da bude na televiziji. Što su možda i u pravu, nekim čudom. I uvek, šta god među nama da se desilo, uvek je bilo i naduvano i prenaduvano i vrlo često pozivana policija zbog svađe. I uvek su bili problemi oko nas. Da li postoji mogućnost da tebe vidimo u Zadruzi, ako te produkcija pozove,
ako se desi recimo neki tamo haos sa Ivanom, znaš da uglavnom svaka moguća verenica, devojka, supruga, mora da uđe. Uđe unutra. Misliš, ako mora ako da me ima... prevari da bi ja ušla. Tako je. U tom smislu mislim da nikada onda neću dobiti poziv, jer to se nikada ne bi desilo. To se neće desiti, znamo Ivana, tako je. Znamo i to, toga nema ništa, o tome ne razmišljamo. A ovako, pošto me naravno to svi pitaju, ukoliko bi nekada mene pozvali, ja uvek kažem ne iz razloga što znam da bih to prihvatila, ali stvarno ovog puta, moram to da kažem, prihvatila bih ako bi bila finansijski baš, baš zadovoljna za neku... ne znam, cifru koja bi mene baš zadovoljila, ali mislim da se to, teško da će se to desiti, nekako nisam ni zainteresovana, opet bih ja nekako život i par meseci učešća menja život i par meseci učešća u realitiju nije gubljenje vremena, ali na neki način i jeste, život je mnogo lepši kad si slobodan, tako da mislim da se to neće desiti. Dobro. Ja bih voleo da se desi, zato što bi meni bilo kao nekom znam ko to... Da, bi da se to isprati drugačije i sve, i vaše razgovori i sve između vas bi bilo nama zanimljivo. Da, da. Ali sa druge strane ne želim... Nismo to... više zanimljivi onako, da znaš. Pa zato. Tako je to bilo onako baš bombastično. Jeste, jeste. Ali hoću da ti kažem da sa druge strane mi je drago što nisi u deo reality i što vidim koliko si se promenila. Jeco, hvala ti puno što molim, si bila moj uvek. Gost, što si odvojila vreme i što smo stvarno popričali vrlo lepo o svim mogućim opušteno. Temama koje, da, tako je, koje su se dešavale u zadruzi. Hvala i tebi. Hvala i ti. Uvek sam tu za vas.